Ujedinjena Crna Gora smatra, svi mi iz Ujedinjene smatramo da nema nikakvog razloga za odgađanje popisa. Šta će se to promeniti za mesec dana? Samo se kod nas od popisa pravi marifetluk da je to, ne znam, neko će da ponese Crnu Goru u Paraćin, Ćupriju ili će da je odnese negde na neki severni pol i da će neki narod nestati, a neki opstati. Građani Crne Gore su tu koji živi, oni su isti, da li danas ili za 6 meseci, apsolutno isti. Ne vidimo razlog zašto se od popisa pravi ovakav politički pamflet. Cirkus. A imamo jednu obavezu koja nam je obaveza, koju jedino mi ne ispunjavamo, ne samo u regionu, nego i u Evropi.